Ай. Ты снимал? Да. Пошлуд! Айде. Эй, будало! Не смей се, не говори. Мора да ти дуба. О, отлято! Чекай, не съм, а я съм, я съм. Какво ти ми баланс без точка? Айде, ебе, скинь други. Айде, хочел да полети више, хочел да я батим ли? У овој најдуже. Ајме, оди и крило и се у пичку. Ајде се. Нема ни точко. О, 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 о. Полетеће си високо. У, што лети, види. Кај ће пасти? Ап, сад. Човек, а могу ли ја баци? Мож. Ај, упали. Ух. Кај ће гјата ме тамо баци, па ће мало више, па ће онда пасти. Може? О, одлично. Кон. О, је. Да ги ја тако не баци, ништа не вбије. Шта је сад? Испало ово страна. Је било како се стало шино. Распадне. Ајде, пали машин. Снимаш? Ма, да, види. О, рекорд. Gdje šu pičku, mater? Ne smijem, ode u trek. Pa dođe. Ajme, raspasi sa. Oto, umreo. Vozač pijan, podrecu me alkohol. A morao sam ga sruži da ne ode u trek. I još piolicija da dođe. Sam mi rekao da nema ličnu kartu. Aj ga.